Svi koji su putem portala e-uprava izrazili želju da se vakcinišu kineskom vakcinom ili im je svejedno kojom, dobijaju poziv od strane opštinskog kriznog štaba o mestu i vremenu dobijanje iste, a drugog dana vakcinacije ispred i u zgradi medicine rada Doma zdravlja u Staroj Pazovi bilo je dosta sugrađana. Prekriče je valjda je prijavljeno, sin mi je prijavio tako da sam dobio odmah da primim vakcinu i eto, tu se malo čeka, nije mnogo. Rekla sam bilo kojih, koja je na redu, tako da nisam insistirala neku posebnu. I juče su zvali, dobili smo kodove i danas smo došli. Je vam sve jedno koju vakcinu? Samo neke vakcine. Koja bude, tu sam i tako napisala, nisam tražila posebno, nego koja bude. Primio sam vakcinu, koja vakcina, ne razumijem se u to, ali verujem u zdravstvo. Šta da se plašim? Valjda je već strah prošao od ove. Mislim da će nas spasiti. Vakcinacija se istovremeno obavlja u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim Banovcima, a u slučaju masovnijeg interesovanja pacijenata bit će osposobljen prostor pazovačkih bazena. U Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova stiglo je gotovo 900 doza kineske vakcine Sinopharm. Kažu da je prijava putem portala e-uprava ili telefonom 0800-222-334 jako bitna. Na osnovu tih prijava se planiraju potrebne količine vakcine koje se distribuiraju ka domu zdravlja i na osnovu toga se i pravi plan vakcinacije prema starosnim grupama i u ostalom prema prioritetnim grupama po dijagnozi. Sada su već u prioritetne grupe ubačeni prosvetni radnici, novinari, pripadnici policije i vojske. Za dva dana u Staropazovačkoj opštini je vakcinisano 220 građana. Bez obzira na smanjen broj zaraženih koronavirusom, i dalje važe mere prevencije i treba biti oprezan.